Jacek. Do kraja. Ili malo je da fokusira i do kraja. Aj, možete krenuti. Da vidiš i ti. Pa ne mora gledati, sam ti stim. Lijep svima pozdrav, Snažani. Borite se da pobjedite. Čestir! Ajde, ajde! Što se nisi dao sa autonom? Pa šta ću ja pomoći? Nešto me streslo u leđa. Možda je grom. Ali ovako mi je nabubrilo. Komari. Isuse, gle. Odi doma. Nameš se o tome. Pa što